Dobrodošli, brada! Nešto novo na našem kanalu. Radit ćemo recenziju stripova. Prvi strip koju radimo recenziju je Okružen mrtvima. To je serijal od nekih 17 knjiga, čini mi se, ali mi ćemo raditi recenziju samo za prve 3 knjige u ovom serijalu. Okružen mrtvima nam dolazi u izdanju izdavačke kuće Darkwood. Oni imaju meka izdanja i tvrdokoričena izdanja, znači meko koričena i tvrdokoričena. Ovo kod nas što imate priliku da vidite su izdanja sa tvrdim koricama. Potpuno je isto, znači unutra što se tiče unutrašnjosti stripa, jedina razlika je u koricama. Sada ne znam u stvari da li je potpuno isto jer nisam imao ove meko koričena izdanja, ali mogu da vam kažem da sam našao manu na ovim izdanjima tvrdokoričenim. Nisam baš zadovoljan, ne znam na kom je to od ova 3, desilo mi se jedno odvajanje korice, samo da vidim, nije na broju 1, da vidim na kom je to broju. Evo ga. Znači ovo je ispalo samo od sebe. Evo pogledajte ovi konci ovdje kako su se odvezali. Znači bukvalno to je samo fabrička greška takva, to se odvojilo. Ja nisam bukvalno ni ovako ni povukao ovaj papir, ni pipnuo ga. Kako sam okrenuo ovu stranu, kako sam ovo okrenuo, ovo je totalno bilo odvojeno. I video sam i na 3. broju da se to sprema da se dogodi. Isto tu pred kraj. Evo vidite. Evo ga, vidite kako je puklo kad sam ovo samo pipnuo ovako prstom. Evo ga, pukao još jedan ovdje. Znači vrlo blagi pritisak to puca. Tako da razmislite dobro da li želite da kupite tvrdokoričeno izdanje, jer ipak nije jeftino ako uzmemo u obzir da kupite 17 knjiga. To uopšte nisu male pare i za ovako loš kvalitet ne znam koliko se to isplati. Možda je bolje onda uzeti meko koričena izdanja, možda su i ovi povezi na njima bolji, ali evo imam, ovo je prvo izdanje sa ovim fontom je drugo izdanje, evo piše ovdje drugo izdanje. Znači kao što ste vidjeli i na prvom izdanju i na drugom dolazi do odvajanja zadnjih stranica. Tako da jedino ostaje kao nadam meko koričeno izdanje da možda nema tih problema. To nisam istražio, ali ako neko zna može u komentarima da nam javi. Sada u pitanju je crno-beli strip, kao što imali ste već prilike da vidite kada sam pokazivao odvajanje stranica. Crno-beli strip, generalno, ajde da kažemo nešto prvo o tom serijalu Okružen mrtvima. Ja sam prvo saznao za ovaj serijal tako što sam igrao video igru koja se zove Walking Dead i ja sam se oduševio s tom video igrom. Bila je zaista fenomenalna i čuo sam za tu igricu tada da je rađena po stripu. Dakle, to je bilo po ovom stripu. Kasnije snimljena je i serija Walking Dead po istom tom stripu. Kažem, oduševio sam se s igricom, onda sa serijom sam se malo smorio. Koliko toliko prva sezona tu i tamo je bila nešto, druga već počela da smara. Ja sam odgledao do pola druge sezone i nisam mogao više da izdržim, totalno me smorila. Nadao sam se eto tako da će strip biti nešto najbolje, nešto bolje od igrice i od serije. Pa evo sad kad sam pročitao ove 3 knjige, mogu da vam kažem bolji je strip od serije, ali nisam siguran da je bolji od igrice. Mislim da je ta igrica najbolja. Da trebate svakako da odigrate igricu Walking Dead ukoliko niste, nećete se sigurno razočarati.
Sad šta je to što je specifično za ovaj strip? Ima mnogo dijaloga, znači mnogo razgovora. Evo pokušat ću da nađem, sad ovde ovaj uvod nema uopšte teksta pa nije dobar primer, ali pokušat ću da nađem, evo vidite ovde. Pogledajte koliko teksta tu ima. Tekst, ogromni, puno redova teksta. Znači imamo puno, u samom jednom oblačiću imamo puno teksta, a i puno tih oblaka imamo po jednom kadru. Tako da mnogo razgovora, mnogo dijaloga, pogledajte ovo. Dva ogromna oblačića. Dodajemo malo dalje, možda toga ima još i više. Pogledajte koliko teksta na malom jednom prostoru. Po tome je specifičan ovaj strip i tu su dijalozi uglavnom o životnim teskobama likova, koje je jako teško preneti na ekrane, znači preneti na film ili na seriju. Zbog toga mislim da mi se serija nije svidjela, jer vi morate, da biste ovakvu jednu priču koja je prepuna dijaloga, da biste preneli na ekran, vi morate da imate jako dobru glumu, jako dobre glumce, jako dobru režiju, jako dobru muziku, fotografiju, editovanje. Vi morate, da biste preneli ovakvu jednu priču na ekrane, na film ili na seriju, vi morate da imate jako dobre glumce, jako dobro režiju, jako dobre montažu, fotografiju, osvetljenje, muziku i tako dalje. U stripu je to mnogo jednostavnije. U stripu vam samo treba dobar crtež, jedan dobar crtež i on sve to pokrije. Tako da nisam bio zadovoljan sa glumom u seriji, a i ne mogu da krivim samo glumce, znači možda je to, pogledajte koliko teksta. Možda je tu, znači, nekada i glumci kad su dobri, ako nema dobrog režisera koji će da ponovi tu scenu dovoljan broj puta i da proceni kada je dovoljan broj, da kaže sad si dobro odglumio. Ako nema toga, džabe i glumaca koji je dobar, to će da ispadne katastrofa. Ponekada nema dovoljno budžeta, jednostavno ni taj režiser nekad nije kriv, nema ni on slobode da ponavlja nešto u nedogled, ograničen je. Tako da, eto, ta serija nije baš po meni bila nešto, ali strip je mnogo bolji i kao što sam vam rekao, igrica je najbolja. Pogledajte, crtež je jako dobar, sviđa mi se. Tu možete da vidite neke razne primere ovog crteža. Kao što sam već napomenuo, znači ovdje imamo glavna tematika je teškoća organizovanja života u zombi apokalipsi, teškoće u očuvanju razuma, očuvanju duše i ljudskosti ovih likova. Zombi u stvari nisu glavni protivnik i glavni neprijatelj u ovom stripu, više su to ove teškoće životne koje sam pomenuo. Inače, inspiracija za ovaj strip, razlog zašto je strip crno-beli, nije zbog toga da bi bio jeftiniji da se napravi, znači ovo je bio svestan izbor autora da ovaj strip bude crno-beli, jer je inspiracija za ovaj film su bili crno-beli filmovi o zombijima poput Noći živih mrtvaca Georgea R. Romera. Prva ideja za strip Walking Dead je bila da on bude nastavak tog crno-belog filma. Znači kada se taj film završi, onda šta bi se dalje dešavalo, kako bi ljudi dalje organizovali svoj život u takvom jednom svetu koji su preplavili zombiji. I onda, eto, taj autor ovog stripa voleo je crno-bele filmove o zombijima i želeo je da njegov strip bude crno-beli. Eto, u suštini atmosfera u ovom stripu jako je ozbiljna, znači ovo nije zabavna priča o zombijima poput nekih Shaun of the Dead ili World War Z ili šta ti ja znam. Znači ovdje je dosta ozbiljna, sumorna atmosfera, teška, više za ozbiljnije čitaoce. I
ovdje cilj je bio da se predstavi neka hiperrealnost zombi apokalipse, znači šta bi se u stvarnosti, u pravom svetu, šta bi se dešavalo kada bi se zombi pojavili. Nije neki cilj bio zabava, ajde da pucamo, da razvaljujemo zombijima lobanje i da gledamo kako je to cool, nego eto da se istraži kako bi se društvo ponovo organizovalo možda na neki novi način i kako bi ljudi to nastavili svoj život u jednoj takvoj situaciji. Ta realnost koju oni su želi da postignu, sad je to diskutabilno da li su to uspeli. Neću o tome da diskutujem, što se mene tiče nisu, ali dobro, vi ih prosudite sami. Strip jeste interesantan, ali možda ima previše epizoda, možda je svi ti dijalozi, evo pogledajte koliko tog teksta, mislim da je sve to isto moglo da se kaže i sa mnogo manje reči i da se skrati tih 17 knjiga na 7-8, mislim da bi bio strip mnogo bolji. U suštini ocena od 5, od mene 4. To je to, vidimo se ponovo u sljedećoj recenziji.